Pa imamo samo još jedan veliki projekat ili kapitalnu investiciju koju želimo da uradimo u ovoj ili u narednih godinu dve. Kao što sam rekao, mi smo mnogo toga preko možda 40 km vodovodne mreže u gradu zamenili. Ono što nam je ostalo želja, a nismo uspjeli pre svega zbog finansijskih sredstava da to sami uradimo, to je dovodi vodu od Krupca do sada već fabrike vode na Berilovcu, odnosno bivše crpne stanice. Dužina tog voda je nekdo oko 8 km i praktično to nam je glavni izvor snabdevanja za ceo grad. Veliki je profil cevi FI600 i to su cementno-azbestne cevi. Još uvek je to u dobrom stanju, još uvek to funkcioniše, ali te cevi su dosta stare i za očekivati u narednih nekoliko godina da će se možda javiti i probleme. Mi samo želimo da te probleme predupredimo i konkurisat ćemo kod Kancelarije za javne ulaganja za sredstva, procena je da će trebati nekdo oko 2 miliona evra da se uradi ovaj cevovod. Verovatno ćemo tamo tokom sledeće nedelje imati razgovore s Kancelarijom za javne ulaganja, pa ćemo vidjeti ovaj koji je redosled poteza, ali evo, to bi bio još jedna stvar, znači ili dve kapitalne investicije koje mi želimo da uradimo i koje bi, čini mi se, naše vodosnobdevanje učinilo potpuno pouzdano.